Ali ne znam kako da počnem, mislim... Ao, Dynamis. Poderovatno sam ona za pričala. Da, da, da. Nisam odavno bila u Njujorku. O, fenomenalno. U, to sam Ljiljana Otašević. Po zanimanju vizuelni umetnik. Grad u Burlingtonu, koji je u stvari spojen sa Torontom, pošto sad mnogi gradovi su spojili se sa Torontom jer sve raste. A, raspisan je konkurs za skulpturu u javnom prostoru u jednom delu grada koji doživljava trenutno urbanu ekspanziju. Znači, oni su hteli da uz pomoć nekog vizualnog markera, da tako kažem, obelaže taj rast u njihovoj zajednici. Sad se nalazimo u mom rodnom gradu, Obrenovcu. Tu sam rođena. Svojevremeno je postojalo i porodilište u Obrenovcu, nedaleko od nas, i tu sam odrasla. Ovde sam, ovuda sam vozila rolšuje, trčala. Sad kad pomislim na to, užasnem se zbog toga koliko smo bili slobodni. Mislim, igrali smo se svi oko zgrade, blizu ulice. Na sreću, ja sam pobedila na tom konkursu. Sastoji se od cevi od neređajućeg čelika i podseća kao, oblikom podseća kao na talas koji se podiže. Naziv skulpture je crescendo, znači kao u muzici kad nešto raste u intenzitetu, tako isto i ta njihova zajednica raste. Obrenovac je bio vrlo specifičan po tome što je nekako bio samodovoljan. Znači, bio je jako blizu Beograda, ali dovoljno udaljeno da se neki kulturni događaji odvijaju uporedo, znači sa kulturnim događajima u Beogradu. Ja se u stvari vrlo rado sećam tog vremena, jer je to bilo baš u vreme mog, kad sam bila tinejdžer, u vreme mog odrastanja. Obrenovac je bio pun nekih kulturnih dešavanja. U to vreme otvorio se Dom kulture i sportova u Obrenovcu, otvorilo se dosta kafića, bilo je jako puno sadržaja, bilo je diskoteka. I sećam se, znači, da jednostavno nije bilo ni potrebe da idemo u Beograd da bi videli one udarne filmove sa festa. Onda imali smo letnju baštu, bioskopsku, dva velika stambena tornja su gradili. Oni sebe smatraju za zelenog graditelja, green builder. I onda sam ja za taj projekat priložila moju ideju koja je bila inspirisana Mobiusom, to je beskonačnom trakom, koja je univerzalni znak koji simboliše recikliranje. Svi znamo onu strelicu koja ide u trouglu. Uz tu skulpturu još ja sam dizajnirala ceo jedan kompleks od 10 komada urbanog nameštaja, dve klupe i 10 fotelja. Ja sam jako rano crtala, znači kao dete non stop sam crtala, non stop sam nešto radila u tom pravcu. U našu školu, u osnovnu školu, došao je čovek umetnik na mesto profesora likovne umetnosti. To je pokojni, nažalost, Jakov Đuričić. On je bio jako dobar naš grafičar i mnoge generacije će ga se sigurno setiti. On je bio čovek u stvari koji je napravio najveći uticaj na mene. Tada, znači dok sam imala 12-13 godina, rekao da ću napraviti najveću u životu ako ne odem da studiram likovnu umjetnost, kako je on rekao. Kad sam se ja školovala, obrazovanje i osnovno i srednje bilo jako široko, sve do trećeg srednje, kad je kao bilo usmereno i usko stručno. I činilo se da je jako obimno, da je gomila stvari nepotrebna i to. Međutim, kasnije kad sam otišla iz Srbije, kad sam otišla u Kanadu, u stvari tokom vremena ja sam shvatila da u brojnim situacijama, znači sva ta gomila informacija koja je pothranjena u mojem
mozgu je u stvari došla kao jako korisna stvar. U njihovim državnim školama nemaju taj obim, ali u privatnim školama imaju. Znači ono što smo mi ovde besplatno, da tako kažem, stekli znanje, tamo se jako dobro plaća za to. Six degrees of separation, šest stepeni udaljenosti, ne bih da kažem otuđenosti, pošto se u stvari ne radi o otuđenosti, nego o približenosti. To je rad gde sam bila inspirisana tom hipotezom koja govori o tome da smo svi mi na planeti povezani preko recimo šest odgovarajućih ljudi ili samo šest koraka nas deli od svake druge osobe na planeti, koji je posle bio otkupljen od strane jedne farmaceutske kompanije. 7 godina putovanja lastom. Da, znači, kad sam počela da idem u dizajnersku školu, znači to je bilo tamo negde 85. U to vreme se išlo od Obrenovca do Beograda preko čuvenog Makiša. To je put pored Save, vrlo živopisan, sve to lepo i prijatno i lepo za videti. U to vreme lasta nije se znalo, znači kad će da dođe, ako i dođe autobus, nije se znalo da li će da izdrži do Beograda, pa ako se pokvari na Makišu, onda se tu dešavalo i po 2-3 sata da čekamo. Sad nema veze ako je leto, super, lepo vreme, međutim zimi je bilo vrlo, vrlo nezgodno. Ali sve ukupno 7 godina sam putovala, znači 2 godine srednje škole i 5 godina studija. I u početku mi je bilo teško, naravno, vrlo teško. Puno vremena sam provodila u toku dana i po 3 sata u autobusu. Međutim, posle izvesnog vremena sam shvatila da je to bilo u stvari jedno vrlo kreativno vreme provedeno. Onda bih ja sedela u autobusu ili stajala, u stvari većinom stajala, gledala u Savu i razmišljala. Isključim se potpuno, nema veze što milion ljudi se naslanja na mene, držim se za šipku u autobusu, imala sam jako dobre mišiće i to. Razlog zašto ja kao žena koristim metal je u stvari u tome što sam ja od uvek bila zainteresovana za industrijski dizajn. Kad radim nešto i kad stvaram, imam potrebu da to bude taktilno, znači da ima nekakvu masu, da ima nekakvu čvrstinu i oblici najčešće podsjećaju kao na neke mašinske delove i pored toga se trudim i zainteresovana sam za organske oblike, znači dosta često koristim zaobljene oblike ili oblike koji se kreću u nekom spiralnom pokretu. Znači neki oblici koji dosta podsjećaju na oblike koje mogu da se nađu u prirodi. Puno mojih kolega iz srednje škole su otišli na Akademiju primenjenih umetnosti, ali možda zato što sam ja više bila sklona ne tako praktičnim stvarima, više sam bila sklona slikanju, slikarstvu, možda vajarstvu i onda sam jednostavno automatski odlučila da studiram slikarstvo na Fakultetu likovnih umetnosti. Naravno, akademija u to vreme trajala je 5 godina, imali smo isto obiman program i to je sve bilo jako dobro, jako obimno, vrlo informativno, puno nekih praktičnih predmeta. Ja sam bila u klasi profesora, pokojnog profesora Zorana Pavlovića. Mi smo u to vreme morali puno i da improvizujemo. I zbog toga je bilo dosta tog praktičnog znanja koje smo usvojili. 92. godine kad sam ja diplomirala, ja sam diplomirala krajem godine, negde u oktobru. Međutim, situacija je već tad bila prilično loša, sve ukupno u Jugoslaviji, bivšoj, ne znam kako to da nazovem. I uopšte u tom trenutku nisam imala osjećaj da sam ja sada umetnik nekakav koji treba da se bavi umetnošću u toj sredini. Znači, 93. godina je bila u stvari godina koja je kao kap koja je prelila čašu. U to vreme rat je već uveliko besneo u ostalim delovima Jugoslavije, a u Srbiji je bila katastrofalna inflacija, skoro pa ko u Nemačkoj 30-ih ili kad to već beše.
Svakog petka sećam se da je novi novac je štampan, a ovaj stari smo nalazili na ulici. Tad sam sakupila fantastičnu kolekciju starih, u stvari novih novčanica sa sve većim i većim brojem nula. I dan danas to pokazujem prijateljima u Kanadi, onu čuvenu novčanicu od 50 milijardi ili ne znam koliko je više bilo milijardi. Taj moj profesor Jakov Đuričić je u jednom razgovoru meni rekao, tada rekao je, bolje idi negde, bilo gde ako imaš priliku, jer ovde u sledećih 20 godina neće biti normalnog života. I kad je on to meni rekao, ja sam samo pomislila, nemoguće, ne, to je strašno dug period, 20 godina, to mi se učinilo strašno. O, da, nalazimo se ovde pored čuvene rakete, u kojoj sam se naravno ja pentrala, samo sad nedostaju ključni elementi koji bi mi dozvolili da se popenjem gore, ali je neverovatno da još uvijek postoji, da još uvijek stoji. I kad razmišljamo o svemu tome što se dešavalo posle odlaska tamo i koliko sam stvari morala naknadno da naučim, ne mogu da se setim ko je to rekao. Sve što sam naučila, vredno znanja, naučila sam posle 30. godine, u stvari. Ne, bukvalno, ali moja prva samostalna izložba, ja sam je održala posle 30. godine tamo i meni je bilo potrebno nekoliko godina, znači, da naučim kako da pišem artist statement, ne znam kako se to kaže kod nas, nekakvu izjavu u vezi mog rada, znači nešto što bi ljudima moglo da približi moj rad. To je nešto što nikada na akademiji nismo radili. Imam čitavu jednu seriju radova, instalacija u prirodi, gde sam koristila staru korišćenu ciglu. Po Torontu se strašno puno gradi, znači strašno puno starih kuća se ruši, ta cigla se odvodi negde. Ta sama cigla mi je bila vrlo inspirativna i onda sam došla na ideju da napravim tu seriju gde sam se najviše bavila tim osjećajem pripadnosti, recimo osjećajem doma, gde je dom, šta je dom. To je sad verovatno bliska tema svima nama koji smo napustili rodne gradove ili zemlju i otišli negde, jer čini mi se čak i kod ljudi koji ne pate od neke nostalgije kao recimo što sam ja, nikad nisam imala onu prepoznatljivu nostalgiju, ali uvek sam imala taj nedostatak osjećaja tog pripadanja nekom mestu, nekom okruženju. Ono što je mene najviše iznenadilo kad sam došla u Kanadu nije... Iznenadile su me najviše u stvari stvari koje su elementarne, znači neke stvari koje su osnovne za normalan život. Ono na što sam ja bila zapanjena posle putovanja lastom i razno raznih situacija je bilo to da kad smo došli tamo, ja sam saznala da mogu da okrenem broj telefona za ovu, recimo, autobusku stanicu koja se nalazila pored stambene zgrade gde sam stanovala i mogla sam u svakom trenutku da znam za koliko ne sati ili u koliko sati, nego za koliko minuta stiže sledeći autobus. I meni je to bilo apsolutno nepojmljivo. Ja to nisam mogla da shvatim. Onda, svi su bili ljubazni u svim tim nekim državnim institucijama gde sam išla da dobijem zdravstvenu knjižicu i nekakav neki broj socijalnog osiguranja. Znači, svi su ljubazni, sve funkcioniše normalno. Kad pitate nešto nekoga, svi su raspoloženi, imaju vremena da vam odgovore i tako. Znači, neke elementarne stvari su bile za mene kulturološki šok. Jako je dobra tekstura te cigle, zato što, pošto je već korišćena ranije, ona, svaka ta cigla za sebe je bukvalno priča za sebe, kao mala, kao skulptura u malom. I onda sam tako pravila neke instalacije tipa sklonište ili recimo ima jedan rad gde sam bila inspirisana temom tih nekih korena ili majke, recimo te neke zaštićenosti koju osjećamo kad smo deca, i onda sam napravila tu jednu instalaciju koja se zove Where I Begin, gde ja počinjem, tamo gde ja počinjem. Da, po teritoriji Kanada je ogromna, ali u to vreme kad smo mi stigli, ja i moja porodica, kad smo stigli u Kanadu, imala je isto tako nešto oko 23 miliona, kao bivša Jugoslavija.
bilo je strašno slično. Sve to nekako bilo strašno slično kao sredina iz koje dolazim. Znači, ta multikulturalnost. Kanada je zaista istinski multikulturalna zemlja. Znači, tu su došli ljudi iz svih krajeva planete i ja lično se nikad nisam osjećala, ali ni u jednom jedinom trenutku se nisam osjećala kao stranac. Znači, kad sam došla, suprug i ja, znači, potpuno smo se normalno osjećali. Svaki drugi čovek ima nekakav naglasak dok priča engleski, isto kao i mi. Svi su prolazili iste faze i sve je to nekako bilo dobro. Naravno, nije bratstvo i jedinstvo, ali ono neko osnovno poštovanje čoveka do tebe, znači, to se osjećalo odmah u startu. Ta mi se tema u stvari uvek provlači, znači recikliranje, korišćenje materijala koji su već otpisani ili recimo korišćenje materijala koji se smatraju kao građevinski materijal, a u stvari koristim ga kao jako snažan vizuelni element. Da, u Kanadi u stvari što se mene tiče jedini problem je klima. Znači, to je nešto što se najverovatnije neću nikada navići, pošto otprilike nekih 6-7 meseci u godini u južnom Ontariju gde sam ja je jako hladno, znači počinje već krajem oktobra i do kraja aprila još uvijek ima šanse da pada sneg. Ali koliko vidim I ovde izgleda da je klima problem, ovo izgleda zastrašujuće. Nadam se da neće biti kao 2014. Trenutno smo u Zabranu, to je jedna predivna šuma, to je Obrenovačko izletište. Kad sam bila dete, malo dalje, sad je voda jako visoka, ali malo dalje je bila plaža, imali smo ponton. Taj ponton je sadržavao čak i mali bazen za decu i tu smo provodili leta. Po celo leto, recimo, sve moje tinejdžerske godine. Priroda je uvek inspiracija, posebno meni. Znači, bez obzira što moji radovi izgledaju dosta fabrički, tehnički, i dalje oblici koje ja obrađujem ili recimo način na koji elementi u mojoj skulpturi se kreću u okviru skulpture su isključivo elementi kretanja preuzeti iz prirode. Znači, šta volim? Volim da koristim jedan jednostavan element, recimo kvadrat ili ciglu, nebitno je. Znači, jedan element, umnožavam ga, ređam ga, postavljam ga na određeni način i gradim formu. Znači, apsolutno isto kao što se dešava u prirodi. Imate ćeliju koja gradi formu ili uopšte listovi na jednoj biljci. Umetnici su definitivno osetljiviji i često ranije razmišljaju o nekim stvarima i mislim da može da dođe, da mogu da pomognu da dođe do promene brže i ranije, zato što postoji obaveza umetnika da bude angažovan konkretno kad je ekologija u pitanju. Ne mislim da je neophodno da bude angažovan u nekom drugom ideološkom smislu i to, mada verovatno u nekim sredinama je potrebno, ali što se ekologije tiče mislim da je izuzetno važno. Baviti se umetnošću nije prokletstvo, pod bilo kakvim uslovima da to radite. Jednostavno, to vam je sudbina. Mislim, ako ste skloni umetnosti, ako imate nekakve talente, bilo da je vizualna, likovna, filmska, bilo kakva umetnost, imam utisak da od toga ne možete da pobegnete, čak i kad bi hteli. Jednostavno, sve vas navodi na to, bar što se mene tiče. Ja sam isto o tome dosta razmišljala dok sam i ovde živela. I u stvari jedan od razloga zbog kojih sam i otišla u to vreme može da bude baš upravo to što sam želela da se bavim umetnošću, a u to vreme imala sam utisak da to možda i nije baš toliko moguće. Intenzivno, znači, izlažem u Kanadi od 96. Znači, otprilike 2 godine po dolasku u Kanadu. Što na grupnim izložbama, imala sam 6 solo izložbi do sada. Izlagala sam, da, u Dubaju, to je kao svetski nekakav, ne bukvalno sajam, ali jedna ogromna svetska izložba koja se zove Index. Onda u Njujorku sam imala prilike na nekoliko grupnih izložbi isto da učestvujem.
to je bilo jako zanimljivo. To su bile grupne izložbe opet internacionalnog karaktera. Brišu se te granice između arhitekture i skulpture, recimo. To je meni posebno interesantno, što sada mnoge građevine stambene izgledaju kao jedna ogromna instalacija ili ogromna skulptura. Tako da sviđa mi se u kom to pravcu ide. Znači, sviđa mi se u stvari smanjenje te distinkcije, ne znam, ovo je recimo Amerika, ovo je Srbija, ovo je Evropa. U stvari, više volim da to bude nekako ujednačenije, mada neko će reći gubi se možda originalnost u svemu tome, ali nije to baš tako. Više se ljudi inspirišu jedni od drugih i nekako kao da zajedno razvijaju neke nove pravce, neke nove ideje. Najčešće preko galerija, komercijalnih ili jednostavno izlagačkim aktivnostima, bilo da su komercijalne, bilo da su udruženja u pitanju. Naprimer, ja imam dosta dobro iskustvo, imam sa nekoliko tih komercijalnih privatnih galerija, sam radila i to je bilo dosta dobro i u stvari to je nešto što je započelo moju, da tako kažem, karijeru u Kanadi. Znači, preko privatnih galerija sam počela da izlažem, a onda sam se kasnije povezala sa Udruženjem skulptora Kanade i postala i njihov član. I ta saradnja je isto tekla fantastično, zato što sam preko njih došla u vezu opet sa nekim ljudima koji su opet bili povezani sa raznim klijentima i onda sam mogla, znači, i komercijalno da plasiram moje radove. Tako da na razne načine se to radi. Apsolutno globalizacija vodi do te promene, do promene osjećaja ili tog nacionalnog osjećanja. Mada, mislim, počela sam da odrastam u periodu kad nacionalno osjećanje i nije bilo toliko izraženo i onda nekako sam otišla tamo gde ljudi su sa svih strana tamo došli, ali gubi se taj osjećaj te posebne, mislim, nacije od zemlje iz koje si došao. Gledaju me kao Evropljanku, da li zbog izgleda ili zbog naglaska, naravno ja pričam dobar engleski, ali sa naglaskom. Italijani mi se obraćaju, Italijani u Kanadi mi se obraćaju na italijanskom, Španci na španskom, Grci na grčkom i tako. I svi me pitaju odakle si, iz kog dela Evrope. Kad sam u Kanadi, razmišljam na engleskom. Ako treba da napišem tekst vezano za moju skulpturu ili statement ili moju umetnost, nikad ga još nisam napisala na srpskom pa da ga prevedem. Znači, razmišljam na engleskom, pišem na engleskom. Čak mi se čini da neke stvari mogu mnogo lakše da kažem na engleskom, a u kući, u porodici pričam na srpskom, naravno, izražavam se na srpskom, ali ne pišem na srpskom. Srpska dijaspora je zapravo ogromna u Kanadi, s tim što postoji, ne znam da li da kažem, dve vrste dijaspore. Postoji dve generacije dijaspore. Znači, postoji dijaspora koja je došla posle Drugog svjetskog rata, koja je većinom skoncentrisana u gradovima blizu Toronta ili recimo gradovima koji su se spojili sa Torontom i recimo Hamilton, Niagara. To su starije generacije ljudi i postoji takozvana nova srpska emigracija. To je ono od početka 90-ih i tom talasu i ja pripadam. Znači, ne znam sad tačno koji je broj. Ja mislim da li samo u Ontariju ima oko 50.000 nas, mislim, kombinovano i stare i nove emigracije. Poslednjih nekoliko godina primećujem da je došlo i do promene i vezano za to povezivanje između nas koji smo došli iz Srbije ili iz bivše Jugoslavije. A ono što kažu, Srbi nisu složni, kad bi mi bili kao druge nacije i to, ali imam utisak da je to nešto malo drugačije sada. Evropa je prepoznatljiva, bar ja imam utisak, po nekoj malo većoj opuštenosti u svakodnevnom životu. Znači, malo više imam sklonosti ka uživanju ili kao opuštanju, jednostavno, za razliku od Kanade gde je sve ubrzano, stalno se juri negde, to je prosto način života. Mislim, i sama tako živim, jurim, proračunato je vreme, znam tačno gde, kad je neki sastanak i tako. Znači, Evropa je povezana sa uživanjem.
Ono što je jako dobro u takozvanim uređenim društvima, koje nadam se da će Srbija da postane jedna od tih, u stvari na putu je, ono što je znači jako dobro je to što čovek je u stanju da sa relativnom sigurnošću, recimo, isplanira nekih svojih sledećih 5, možda čak i 10 godina svojih aktivnosti ili recimo šta hoće da poboljša u svom životu, šta želi da postigne, na koji način će to da postigne. Zabran ovakav kakav je danas podsjeća me na film Stalker od Tarkovskog, deluje malo zastrašujuće i sablasno, mada tu su ptičice, tako da nije toliko sablasno. I činjenica je da umetnost, koliko god nekad delovala spontano i kao eto, to je baš tako, inspirisan si, stvorio si ovo, ono, činjenica da je u stvari to proizvod jednog elaboriranog rada, znači detaljnog rada. U prvom trenutku kad izađem sa aerodroma i krenem putem od Surčina ka Beogradu, ja uvek doživim na neki način taj kulturološki šok koji traje možda dan, dva. Ali to je više, mislim, vizuelni šok. Znači, susretnem se iz potpuno uređene sredine i urbanistički i kako god, susretnem se sa recidivima, čini mi se, svega prošlosti. Znači, svega što je bilo u prošlosti. Prva asocijacija na Obrenovac, Zabran, Sava, Majdan, svojevremeno Majdan blizu elektrane, pecanje sa tatom, on je bio strastveni pecaroš, znači vodio me na pecanje na Kej, ispod elektrane, kestenje, lepo vreme. Život je trka s preponama, da, evo, kao ove ovde, ali to je ono što ga čini zanimljivim. Što više prepreka, sad ću da zvučim kao ovi što govore one motivacione govore, ali to je stvarno tako, bar što se mene tiče. Znači, obzirom da sam emigrirala prilično u nekim mlađim godinama, znači nisam imala uopšte ideju u što se upuštam, niti sam razmišljala o tome, nisam znala šta me očekuje i bilo je stvarno jako, jako puno prepreka, ali da ih nije bilo, ne bih bila tu gde sam sad.